Boro, dobro jutro, pozdrav tebi i Dežanu Kibi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Kao što znaju naši gledalci, mi smo 5. marta krenuli sa ovim novim konceptom jutarnjeg programa uključenja sa lica mesta. Evo, prvi put se javljamo za ovih nekoliko meseci iz jednog pirotskog sela, reč je o selu Krupac. Javljamo se iz gazdinstva Stefanović, sa nama je prvi sagovornik, naš saradnik iz Poljoprivredne savjetodavne službe Zoran Nikolić. Mi smo prošle srede imali jedno uključenje na početku Poljske Ržane, tad smo govorili o silaži, sad hoćemo da govorimo o tom, o muži krava, odnosno kako su uređene farme i mini farme u našim selima. Zorane, dobro jutro. Dobro jutro. Evo, nalazimo se u gazdinstvu Stefanović u Krupcu, reč je o tri generacije Stefanovića, oni ovdje čuvaju 15 krava, mi ćemo kasnije čuti jednog od predstavnika ovog gazdinstva, Ivana Stefanovića. Dakle, vi ste ovdje poneli ste znači, na neki način i opremu koja se koristi, da to malo objasnimo našim gledalcima. Upravo tako, ja sam poneo nešto od opreme koja za sada nije našla veliku primjenu kod naših proizvođača, reč je o opremi za dezinfekciju vimena pre muže. Dobar broj njih radi dezinfekciju posle muže, ali ovo je u stvari oprema za pranje, u stvari pripremu za mužu, za pranje i dezinfekciju vimena pre muže. Radi se o sredstvima koje se nazivaju oksipene, jednostavno zajednički naziv, trgovački naziv im je različit zavisno od proizvođača, a njihova funkcija je da se nakon nanošenja na vime, odnosno na sise, sačeka neko vreme da razmekšaju prljavštinu koja se nalazi na vimenu, iza toga se ta prljavština skida ubrusom. I druga funkcija je da odrade dezinfekciju vimena. Iza toga ide još jedan deo, pokazat ćemo i to kasnije. Mi ćemo to kasnije sve snimiti, da ilustrujemo, da gledalci naši tačno vide. Koliko stočari poštuju, da kažemo, vaše uputstva? Pa poštuju u onolikoj meri koliko ih, da kažem, nužda natera na to. Ja znam da smo radili ranije neke projekte vezano za istu tu problematiku i kada smo nalazili na teren iza toga, tražili da vidimo koliko toga primenjuju. Neki jesu primenjivali, neki nisu. Kada smo pitali oni koji to ne primenjuju, zašto to ne primenjuju, pa kažem, mi za sad nemamo nikakve sankcije od toga što ne primenjujemo, u smislu da još uvek u politici cena mleka nema higijenske ispravnosti mleka kao parametra za plaćanje. I to je nešto što još uvek koči da se sve ovi preparati primene u pripremi za muž i uopšte u procesu muže. Pošto je vaša oblast stočarstvo, kako izgledaju, da kažemo, farme i mini farme u našem okrugu? Jesu uređene? Pa ima različitih objekata, da vam kažem, ali ovo je jedan od objekata otprilike koji treba da bude nekakav pokazni objekat u smislu funkcionalnosti, ne ono što neki kažu, da li ja kažem, pozovu pa kažu da li ja imam modernu farmu ili ne, za nas u struci moderno ne važi kao termin, važi da li nešto funkcionalno. Ovdje je otprilike objekat koji odgovara nekim osnovnim standardima u smislu da ima hranidbeni hodnik, da ima propisano ležište, da ima pre svega ima propisanu veličinu otvora, dovoljno sveta, dovoljno čistog vazduha. Evo, mislim da i sami možete da osetite da se, odnosno da vidite i da osetite stvari, da je uređeno i da se ne osjeća karakterističan štalski miris, što je inače karakteristično za zatvorene objekte, objekte sa malo svetla, sa malo otvora. Saradnja sa Stefanovićima? Izvaredna, oni su ne retki, nego naprotiv, oni su česti gosti kod nas u službi i kod mene u stočarstvu i kod kolega u zaštiti, u ratarstvu, skoro su koristili pomoć službe kod popunjavanja formulara, tu se nalazi jedno od sredstava mehanizacije koje su oni kupili, za koje su koristili državnu subvenciju, koristili su našu pomoć kod popunjavanja formulara, tako da su, da vam kažem, za svaku pohvalu je saradnja sa njima. Boro, ja sam rekao da se mi nalazimo u gazdinstvu Stefanović, čuli smo dakle naše saradnika Zorana Nikolića, sad ćemo čuti predstavnika ovog gazdinstva, rekao sam tri generacije Stefanovića, sa nama je jedan od braće Ivan, imate brata Bojana, imate decu. Brati Miljan sam izgleda. Miljan, da, sa vama je i živi otac i majka, imate decu, tri generacije. Kako funkcioniše gazdinstvo Stefanović? Pa funkcionišemo za sad dobro, znači kao i svakome, ponekad dođe trzavica, ali generalno dobro je za sad. Svi radimo, svi smo ovde angažovani. Evo, nama je Zoran rekao da smo znači došli danas kod vas da upravo da napravimo tu priču kako izgleda uređena štala i da ilustrujemo kako se krave muzu. Koliko bi krava čuvate? Trenutno su 15 ukupno, znači na muži su 9, ostalo su podmladak mlade i ima 2 teleta. To je to, znači sad. Sada govorimo malo o tome, znači koliko dnevno mleka proizvedete, gde ga plasirate, ima li problema sa plasmanom i sa plaćanjem? Pa trenutno oko 120 litra trenutna proizvodnja, dajemo mlekari Stara planina iz Dimitrovgrada, cena kod cena može to malo bolje, ali za plaćanje ide, nema problema za sad. Da li nešto prerađujete kući? Samo za sobstvene potrebe, znači sir i ono što treba za nas, a ne za prodaj. I svi živite od toga? Jer može da se živi od toga?
Pa može za sada, ali teško, znači ide nekako malo kad bi bilo subvencije, idu one, ali i redovnije, znači kad bi plaćali to država, što se opštinskih tiče, to nema problema, to se za 10 dana isplati, ali ove državne malo čekamo duže. To sam upravo hteo da vas pitam, znači subvencije i države i grada Pirota. Pa koristimo i jedne i druge, znači sad da nije njih, ja mislim da ne bi ništa mogli da obnovimo od mehanizacije. Vidimo, naša kamera će to i da pokaže, vidimo vaša štala je dosta dobro uređena, da kažemo čisto je, iako je, znači, čuvate krave, ali zaista je uredno. Kakve se radnje sa ovom službom savjetodavnom u Pirotu, koliko vam oni pomažu i koliko vi, da vas pitam, poštujete njihove savjete? Pa trudimo se sve što kažu i što čujemo da upotrebimo, znači, u svakodnevnom radu, jer, znači, to su ljudi ipak sa završnim fakultetima, stručni, a njihovi savjeti su džabe, znači, naši ljudi u generalno to vrlo slabo koristi. Evo, znači, kad sam ovo kupio, ovo možda snimite posle, da nije bilo njih, ja to ne bi nikad znao da popunim, jer papirologija je stvarno za nas obične proizvođače malo komplikovana, ali oni ljudi i baš se trude na to, ispadne kako treba, pa se sad nadamo da će biti. Imate dva sina, Uroša i Dušana, da li će oni da nastave porodičnu tradiciju iz vašeg ugla? Pa ja lično ne bih voleo da se ovim bave, znači ako ovako stane kako je stanje, bolje mislim da budu negde komunalci u Nemačkoj nego ovde da rade, jer ovo stvarno, znači, nema... Ako se nešto ne promeni. Ako se ne promeni, znači... Ako se slažete, Ivane, ja bih sada čujemo vašeg mlađeg sina Dušana, Dušane, dođi. Da čujemo Dušana, da nam on nešto kaže. Dušane, koliko imaš godina? Dođi, priđi bliže. Sad ću da punim 11. Koji si razred završio? 4. Ovde se 3 generacije, znači deda, baba, otac, stric, majka, tvoj brat. Kaži mi, šta vi njima konkretno pomažete u poslu? Pa, skupljamo seno, idemo, baliramo. Je li vam teško? Pomažem dedi da muze. Hoćemo poslije da snimam kako ti deda muze te kraje. Da. I sad da te pitamo, hoćeš li, još je rano, verovatno ti još ideš osnovna škola, pa srednja, pa verovatno i studije, hoćeš li ostati na selu? Pa ne znam, više bih voleo da odem negde, da imam više para, da zarađujem. Ali mogu da budu pare i ovde ako se bude dobro. I ovde bi isto, ne znam, imao bi nešto, neku stoku. Čuvao bi i više stoke, tako? Da. Eto, Boro, čuli smo, zaista, znači, ovo je poučan primer, da zaista i država i lokalna samouprava možda treba još više da ulože sredstava, da se zaista očuva stočni fond. Ja moram da kažem, znači, selo Krupac je relativno blizu gradu, još uvijek je živo selo, jedno od najvećih u našem gradu i zaista treba pomoći ljudima koji su ostali na selu. Evo, ovo je zaista, još jedan put naglašavam, poučan primer, da 3 generacije čuvaju krave i da samo od toga žive. Naravno, oni se bave i poljoprivredom, ali isključivo cela porodica, ima ih sedmoro, je li tako? Sedmoro žive u porodici Stefanović, svi žive od toga. Eto, Boro, ovoga jutra smo sa kolegom Kopom pokušali da se javimo iz prvog sela u našem gradu, ali ćemo mi ovu praksu nastaviti i dalje i mi ćemo ovih dana otići još neko selo u Pirotu.